Naslovi ovog 29. decembra na naslovnim stranama dnevnih novina zvuče ovako. Kurti deli državljanstva, štancuje pasoše da Srbe svede na 1%. Ambasador Sjedinjenih američkih država u Beogradu, Christopher Hill, kaže Rusija donosi Srbiji jedinu nestabilnost. Dačić, država neće dozvoliti igranje sa voljom naroda. Otpor je obaveza kada nepravda postane zakon, a Vučić je u svađi sa svetom. Ove naslove, ali i druge teme o kojima diskutujemo ovih dana, komentarišemo ovoga jutra sa Petrom Pecom Popovićem. Kako ga sada predstaviti kao novinara, kao muzičkog kritičara, kao jednog od inicijatora Proglasa, a meni možda ovog jutra najdraže, kao viteza poziva, kao nagradu koju ste dobili prošle nedelje, sasvim zasluženo. Pa šta je vaš poziv, Peco? Kako ga doživljavate od svega ovoga navedenog? Ja sam penzioner pre svega. Ali Boža Prelević je lepo naveo u tom prvom obraćanju, pre nego što vam je dodelio nagrade, da je to potreba, da je poziv nije nešto što radimo zarad novca, da bismo preživeli, nego nešto što je nasušna potreba. Vama je očigledno to muzika? Pa znate šta? Ja sam kroz muziku naučio da oni što su najvredniji i najuticajniji, oni uvek stoje iza ljudskih prava. Znate, nekad se iza muzike marširalo 60-ih. Joan Baez i Bob Dylan su išli uz kola tražeći ljudska prava u Vašingtonu još 64. 5. godine. Tokom tih nesrećnih krajem 60-ih godina oko Vjetnama, oko Čehoslovačke, uvek se išlo iza muzike. I to ste vi također... Ljudska prava su promovisana i osvojena uz muziku. I prosto, kad ste odrasli u takvom ambijentu, imate obavezu da to ne zaboravite. Znate, mi pripadamo svetu koji lako zaboravlja. Ali kad ste tako inficirani i inicirani da verujete da ne može svet biti bolji ako ljudi nisu bolji. Znate, ne može Srbija biti bolja ako ljudi u Srbiji nisu bolji. A kakvi su ljudi u Srbiji? Često kažu, pa mi smo ovakav narod, svaki narod zaslužuje ovakvu vlast, svaki narod je tamo gde zaslužuje da bude. Pa ja sam, meni se čini, jedan put to kod vas i govorio. Mi smo kao pojedinci divni. Pustite bilo koga unesrećenog, zalutalog, gladnog kroz Srbiju, u svaku kuću će ga primiti. Ali kao narod smo spoljni. Zašto kad smo ujedinjeni? Bivamo razjedinjeni. Pa znate, Duško Kovačević ima divnu knjigu o 20 srpskih podela. Odatle možete svašta naučiti. A neko insistira na tim podelama sve vreme. I to je naša tragedija. Što se kod nas promovišu podele, a ne promoviše se zajedništvo. Znate, pogrešno se tumači i patriotizam. Patriotizam nije busati se u grudi. Patriotizam je svakodnevno svojim primjerom pokazati da vam je stalo do ove zemlje. Da vam je stalo do ljudi koji čine tu zemlju. Do nekih vrednosti koje moraju da budu ambijent za odrastanje novih generacija. Ne mogu naša deca, naši unuci da budu bolji ako odrastaju između dve mržnje, između podela. Znate, bolji svet se gradi sa boljim primjerima, sa boljim ljudima. Ja završavam ovu godinu sa nikad većim podelama. Znate, ja ću 2023. pokušati što pre da zaboravim. Jer to je godina gde smo se suočili sa svim onim što nismo zaslužili. Sa tom tragedijom stravičnom koja nam se desila 3. i 4. maja, sa uvećavanjem mržnje u ovoj zemlji i sa gubitkom nekih dragih ljudi. Znate, pričate da je meni važna muzika. Meni je godina počela sa gubitkom Jeffa Becka. To je čovek koga sam ja volao i znao od 1964. godine. Veliki gitarista, veliki primer u svetu muzike uz koju sam ja odrastao, stasao, radio i stigo do penzije.
A na kraju krajeva, na kraju godine sam izgubio, svi smo izgubili Ratka Božovića. Znate, teško je navići se na svet bez Ratka Božovića. To je bio primer, to je bio kriterijum, to je bio čovek koji je imao razumevanja za svaku situaciju, čovek koji je ohrabrivo posustale, koji je prepoznavao talentovane, koji je u jednoj profesiji koja je doživela svašta posljednjih 30 godina, uvek umeo da nađe neke svetle primere, da ohrabri svoje studente, da ohrabri svoje kolege, da ne pristaju na sve, da kao profesor uvek podsjeti na obavezu profesora. Šta je smisao u obrazovanju učitelja, nastavnika, profesora, na kraju krajeva i akademika? A zašto je tako redak bio? Zašto nemamo više profesora poput Ratka Božovića? Pa znate, ja se bojim da sve više gajimo fah idiote, a sve manje gajimo one slovenske radoznale intelektualce koje zanima sve. I film, i fudbal, i pozorište, i književnost, i slikarstvo, i filozofija, i pravde, i nepravde, i napredovanje, i pokušaj urazumljivanja. To smo pokušali, to smo vremenom ostali bez tih kvaliteta. A to su nas uvek učili, na to su nas navodili naši predvodnici, a to su uvek profesori. Znate, nije važno naučiti lekciju. Važno je naučiti misliti i ohrabriti ljude da budu različiti, a ne da budu ljudi koji će biti samo na jednoj strani ili na drugoj strani bilo čega. A jesmo se pretvorili u društvo koje je samo na jednoj ili na drugoj stvari? Nažalost. Strani. Da, i evo, malo pre sam započela razgovor sa profesorom Žarkom Trebješaninom, koji je između ostalog govorio i o važnosti proglasa i o tome da se čuje taj glas razuma, a onda kada sad sam pronašla neki podatak, kaže da taj glas razuma sad u ovom predizbornom periodu je čulo tek 30% građana Srbije zbog nemogućnosti. Zbog takve medijske infrastrukture. Da. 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 Pa sad čekajte, 7. novembra mi smo ozvaničili proglas kao zabrinuti ljudi, svesni toga na šta liče i na šta će ličiti izbori. Želili smo da ohrabimo ljude da izađu u što većem broju, da ih posjetimo na njihovo ustavno pravo i moralnu dužnost da izađu, da glasaju. Mi nikad na svih 19 tribina koje smo imali diljem Srbije ni na jednom mestu nismo rekli glasajte za ove ili glasajte za ove. Govorili smo o potrebi promene sistema. Govorili smo o potrebi države da ona funkcioniše jedino ako u njoj radi institucija. Ne može institucija da bude samo jedan čovjek. I sutra se tačno u podne okupljate kod Terazijske česme? Okupljamo se da pozovemo na razum i da pozovemo na poništavanje ovakvih izbora. Jer ovdje nije ispoštovana volja glasača. Ne pristajemo da živimo u zemlji u kojoj se krade izborna volja, u kojoj se devastira demokratija i u kojoj se afirmiše autokratija. Mi mislimo da smo 2023. na kraju, posle svega, zaslužili da uđemo u jednu godinu koja će biti poštenija i čestitija. Čestitija za sve. A zašto mislite da će sada, u stvari, šta je potrebno da se dogodi? Evo, ovaj razgovor sam... Nije slučajno 2023. izabrana reč duhoklonuće kao reč godine. Mnogi ljudi su posle
ovog dugačkog perioda od 11 godina pali u depresiju, a sad je smišljena nova reč, duhoklonuće. Nije to više apatija, nije depresija, nego duhoklonuće. Potreba ljudi je potreba da se usprave, da se ne stide, da ne budu ucenjeni, da budu ono što jesu sa svojim imenom i prezimenom. Dosta su mesto njih neki drugi glasali, neki drugi odlučivali. Ja mislim, duboko sam uveren, da mi moramo da napravimo ambijent u kome će građani se pitati, a vlast će biti u njihovoj službi. Jer mi plaćamo tu vlast, mi plaćamo ta ministarstva, mi plaćamo predsjedništvo. Oni su naše sluge, a ne mi njihovi robovi. A kad ćemo dočekati trenutak da se tako i ponašaju? Ja sanjam zemlju u kojoj ćemo prvo lice jednine zameniti sa prvim licem množine. Da neće biti ja, nego da će biti mi. To je moj san. Znate, moja nesreća je počela kad sam u studiju vaše televizije rekao da se nadam da ću umreti u normalnoj zemlji. Od tada sam svašta doživeo i svašta video. Progon. Pa da, ali evo sad mi je smešno kad vidim šta se desilo Radetu Šerbedžiji. To sam htjela da vas pitam. Kako razumete taj obračun sa Radetom Šerbedžijem? Pa ja hoću da vam kažem, to se desilo u Baču. E, znate vi ko iz Bača? Bela Duranci. Uz mog profesora Dejana Medakovića, ja mislim, najveći znalac, promoter baroknih vrednosti na prostorima bivše Jugoslavije. Čovek velike tolerancije, velike kulture. On je, nažalost, umro pre nekoliko godina. Da je on živ, on koji je pisao o toj kuli u Baču, koji je pisao o svom zavičaju tako lepo, koji je promovisao tolerantnost, da je doživeo da jedan Rade Šerbedžija bude izbačen. Ali tu iz blizine i Sombora sam i ja izbačen sa mojom promocijom. Tako da ja razumem tu situaciju. Ali sad je najsmešnije što saznajem da vlast izbača zamera Radetu Šerbedžiji. Što nije mogao da održi koncert u zakupljenoj sali, nego je morao u parku. A šta? Neki ljudi su kupili karte. Njegova moralna obaveza i profesionalna obaveza i dužnost prema ljudima koji su došli po toj hladnoći na zatvorena vrata, a on je pristao to je sa divnim obrazloženjem, ja sam ličanin, izdržat ću. Izdržat ću i ovu hladnoću. Izdržat ću, međutim, on je zaboravio da je rođen u Vinkovcima, da uče klima u Vinkovcima nego što je ispod Velebita. Ali u svakom slučaju... A samo da vas pitam, da li je to kontraproduktivno? Da li mislite da je tu nekom pribeležen neki stranački poen ili je veća šteta nažalost, i sramota napravljena? Nažalost, jeste. Nažalost, pa kako jeste... kad je napravljena tolika sramota? Znate šta? Ova vlast najlakše prelazi preko sramota. Sramota je njima u opisu. Oni će to, zahvaljujući svojim medijima, odmah pretvoriti u trijumf. U borbu, ne znam zašta, u borbu za srpstvo, u borbu protiv dokazanog neprijatelja, Rade Šerbedžije, na kraju krajeva, Srbin. Da, to vas pitam, da li su uzaludni ti napadi na neke ljude koji su u našem društvu praktično na nivou heroja i detinjstva i to se desilo i na početku proglasa. Pazite, proglas je bio u 11 sati pre podne. U pola 12 je već izašao prvi tekst napada. Mi smo imali pre neki dan konferenciju da najavimo sutrašnji miting. Pola sata kasnije na jednoj televiziji već je bio napad, već smo mi obećali krvoproliće ili ne znam šta. Pa znate šta, ljudi u proglasu nikad nisu promovisali ni zagovarali nasilje.
I mi apelujemo sutra da svi ljudi dođu sa nadom u srcu i sa osmehom na licu. Šta ćete poručiti sutra, a što već do sada niste? U predizbornom periodu ste pozivali na glasanje. Mnogi će reći izlaznost neznatno veća. Izvinite, mi nikad nismo utvrdili, osim podatka, da u posljednjih 15 godina nikad više ljudi nije izašlo na izbore. Nikad nismo utvrdili da nije bilo proglasa koliko bi ljudi izašlo. Da nije bilo... Hoćete da kažete da nije merljiv vaš uticaj zbog toga? Znate šta? Gde god se proglas pojavio među zabrinutim ljudima, na kraju svake tribine svi su izašli sa osmehom. Jer mi pričamo o potrebi promene sistema. Ne pričamo o potrebi obračunati se. A ne zaboravite, na drugoj kampanji, na drugom autobuskom samitu tokom kampanje vladajuće stranke, čovek koji ne učestvuje na izborima, a po njegovom imenu se vodila lista, je rekao, očistit ćemo ih. Pa to čišćenje traje. To čišćenje traje i preko studenata, i preko ljudi koji ne misli isto, i preko ljudi koji zagovaraju neki drugčiji pristup i drugčiji pogled na državu, drugčiji pogled na stvarnost ove zemlje. Oni su svi izloženi nekoj vrsti čišćenja, obećanom čišćenju. Pa izvinite, kad vam predsjednik države obeća čišćenje, šta onda možete da očekujete? Šta će te institucije da rade nego da budu u službi čišćenja? Da se prave tužilaštvo blesavo, da ministarstvo unutrašnjih poslova radi onako sa studentima kao što je rađeno pre neki dan. Da li strahujete od mogućih nemira, sukoba, kažete, nikada niste pozivali ni na kakve nemire? Znamo šta se dogodilo prošle nedelje i kažu ubačeni elementi. Znamo koji model... Ne kažu, videli ste. Videli smo, da. Nemate neko da kaže, to ste videli. Da. Koliko sada svako okupljanje može da bude izmanipulisano, zloupotrebljeno? Ja ću vam kazati nešto. Ja sam učestvovao u 2-3 najveća skupa ikad organizovanog u Beogradu. Od Hajdučke česme do pravoslavne nove godine 1997. na Trgu Republike. Tu nije bio ni jedan incident. Ja u kući imam i dan danas zapisnik napravljen sa direktorom gradskog zelenila jutro posle koncerta na Hajdučkoj česmi. Mi smo utvrdili zapisnički da su dva žbuna i jedna mladica uništeni. 97. na onom ogromnom novogodišnjem skupu nikome ništa nije falilo. Kad ljudi dođu vođeni svojom potrebom da prisustuju i da svojim brojem pokažu da se ne slažu i da se slažu sa nečim, oni nikad neće doći sa namerom da nekoga ugroze, da nešto unište. Jer niko nema pravo da uništava Beograd. A vi idite, molim vas, ispred Narodnog pozorišta, pa prođite onom slagalicom od kocki, više ne može auto da prolazi tuda, to liči na kamenolom na njivu, a ne liči na najvažniji trg u Beogradu. A to je neko prepravljao i uzeo ogromne pare. Znate, mi koji volimo Beograd, mi nikad nećemo dozvoliti da se nešto u našem gradu uništava. I nikad nikog nećemo pozvati na destrukciju. Pozvaćemo ga da podelimo zabrinutost i da podelimo zajedničku emociju i da podelimo zajedničku želju da živimo u svetu u kome će izbori biti demokratska radost i praznik, a ne pobede čiste kao suza. Mogu da zamislim kakvih je boja i kakvog je sadržaja ta čista suza. U ostalom, to su pokazali i oni koji su pratili te izbore i monitori kako međunarodni, tako i domaći. A sad sve želi da se pretvori u to da je to sve bilo kako treba da bude. A zamislite dokle smo došli.
Došli smo dotle da će se ponavljati izbori sutra na jednom mestu u Beogradu gdje iz natiskog razloga nisu mogli da se prebroje glasovi. 2023. godine na jednom izbornom mestu nisu mogli da se prebroje glasovi. Pa izvinite, kakvom cirkusu smo mi to prisustvovali? Hvala vam mnogo, Pico, što ste ovoga jutra bili moj sagovornik. Dakle, sutra, tačno u podne, je li tako? Koga pozivate da dođe? Koji ljude koji se kako osjećaju? Kako? Svi oni koji dele našu zabrinutost zbog ovako održanih izbora. I ne zaboravite, tu će biti studenti, jasno, sa velikom radošću ih očekujemo. Očekujemo da oni koji su dovoljno sebe žrtvovali posljednjih 11 dana, prekinu štrajk glađu da nam se pridruže. Pozivamo nevladine organizacije, pozivamo sve one koji su bili aktivni kao posmatrači ili sudionici izbora. Pozivamo i sve političke stranke koje smatraju da su oštećene ili da imaju primedbe na ono što se dešavalo 17. da nam se pridruže. Ali apelujemo na sve da sačuvaju svoju čast i da sačuvaju poštenje s kojim će doći sutra tu. A vama i vašim gledalcima da poželim bolju, lepšu, srećniju i nasmejaniju 2024. i da nam se nikad ne dogodi 2023. Dosta je jedna za jedan život. E pa, upravo tim rečima ćemo onda završiti, zato što nikako ne smemo da dozvolimo da se 3. i 4. maj ponove, niti smemo da učinimo da se oni zaborave.